Drugari, Ksena napada. Ksena napada? U velikoj smo nevolji. Pojavio se opasan virus. Kule u Ljoku su aktivirane. Zvaću ostale. Ulrik, požurite. Ksena 2.0. Pokret, drugari, idemo! Mrdajte se, pokret! Ovo je čas fizičkog, zar ne? Ajde, akcija! A čas informatike? Aha, zanima te informatika! Ajde, pokreni se! Nastavniče, trčemo sa kompjuterima? Vrlo duhovito, Jeremy. Izgleda da mi nastavnici ne razumemo đački humor. Nemam ništa protiv sporta. Našao sam način kako da vežbate uz kompjuter. Reč je o cybersportu. Ajmo, krećemo. Šta? Ne mogu da verujem. Dobro si? Ne, nije valjda zbog Yumi. Hajde, razgovaraj s njom. Šta da kažem? Zdravo, Yumi, volim te. Ma da. A gde se ovde ubacuje CD? Ovo je neverovatno. Treba da preuzmeš inicijativu. Naprimer, zdravo, Yumi, treba nešto važno da ti kažem. To nije tako komplikovano. Hvala. Imaš li bolji savjet? A! Evo ga! To je cyber rat, nastavniče. Znate li šta se događa? Jeremy? Ha? Na ekranu su neki... Poslednju epizodu. Sjajno, zar ne? Brojim do tri i krećeš. Ne, ne dok je on tamo. Ali, William je fin. Ne želim da se moto oko Yumi. Malo su veliki delovi, a i zaključno. Jeremy, znam šta sam videla. Ali to je nemoguće. Uništen je. A ako je preživeo? Važi. Moram da idem. Vidimo se. Vidimo se. Hajde sad. E, zaboravio sam. Obožavam tvoju frizuru. Hvala. Stvarno to mislim. Zdravo. Ulrik, jesi li dobro? Da. Imam nešto da ti kažem. To je da, vidiš, ranije, kada smo bili ratnici i tako, ja sam, kako da ti kažem, tada sam... A priznaj joj! I više nismo ratnici. Pa? Jeremy, pogledaj! Jesi li video? Šta si videla? Videla sam snop svetlosti. A pre toga sam videla šifre na kompjuteru. Bojim se da mi je to poznato. Ksena, uništen je. Pa da proverimo na superkompjuteru, a? Da proverimo? Da se škola raspada, da je nastavnik poludeo. To znamo. Superkompjuter ili oko ratnici, to je prošlost. Možda je Ksena ipak živ. U ono vreme bismo bili veoma uplašeni. A Elita je u pravu. Ah!
Idemo. Hladno je. Superkompjuter je grejao prostoriju, ali sada je isključen. Čekaj. Znate li šta radimo? Zar radimo na osnovu osjećaja? To je šifra Ksene. Jeremy, samo napred. Da, i zagrej nas malo. Ide po planu. Iznova smo stvorili Lioko. Evo. Šta? Ksena? Ne, dva sektora su nestala. Sigurno smo nekako izgubili podatke. Super skeniranje. Da li se Ksena vratio? Nema podataka. Senzori ne reaguju. A tornjevi? Ništa. Nisu aktivni. Nema Ksene. Ksena sigurno nije objavio da se vratio. A virtuelni univerzumi? Uništili smo i replike. Ali oko je najsloženiji virtuelni svet. Ne, ako skeniranje nije dalo rezultate, onda Ksena nije ovde. Uništen je. Idemo u Lioko. Sjajna ideja. Zašto? Do sektora 5, kod mog tate. Pre nego što se zatvori. U redu. Skeniranje. Počinjem prebacivanje. Skeniraj Aelitu. Skeniraj Oda. Virtualizacija. Evo nas! Stigli smo! Šteta što nema čudovišta. Ej,
Kuda ćeš? Tamo je labirint. Ideš u centar Lioka. Hej, jel me čuješ? Kad se njih dvoje vrate s izleta, isključit ćeš to čudo. Dogovoreno? Da. Šta je sad pa ovo? Pogledajte, drugari. Ulrik, Yumi. Hej, Jeremy, daj mi skateboard. Volim Aelitu, ali ona želi da se vrati u Lioko. Razumem te. Ali najbitnije je da je Ksena daleka prošlost, jel? Da, moglo bi se reći. Nego, želeo si nešto da mi kažeš? Da, pa... Kad idemo da treniramo? Hoćeš li? Da. Razmišljao sam. Pošto Ksene više nema, mislim... Pogledaj sve ovo. Napravit ćemo Luna Park. Dobro nam došli u Luna Park Lioko. Potpuno novi svet koji treba da otkrijete. Dobro došli u Lioko. Šta misliš? Hajde, reci mi. Kad budem želeo. Aha, odlično. Samo vi trenirajte. Fantastično. Zaboravite na cybersport, drugari. I na virtuelni. Trebaju nam pravi kontakt. Znoj, borba, jedan na jedan. Hajde, klinci. Vidimo se posle. Menjamo osigurače. Vidi, izveštio sam se na skateboardu. Ovo će da bude jedna potpuno luda vožnja. Hej, lepotice, sviđam ti se. A znam, neodoljiv sam. Ne brini, zaštitit ću te. Od, nije vreme za devojčicu. Zašto, Jeremy? Ovde ću sigurno da nađem devojku, pa veruj mi. Od, Aelita, toranj u Lioku je aktivan. Ne čujem te dobro. Aktiviran je toranj u sektoru 5. Ovde je samo jedan toranj. Ispred njega smo i nije aktivan. Ovo je novi toranj. Dobro si? Da. Jeremy! Draksena nije uništen. Ne razumem. Skenirao sam, nije bilo ničega. I pojavio se toranj. Baš ti hvala, pametnjakoviću. Slušajte me. Idite desno. Tuda. Nisu mogli da napišu gde je šta. Ovo je ovde, ovo je ovde, ovde, ne. Ovde ima 1000 prekidača. Uf, šta li piše ovde? Volti, amperi, vati. Šta je to? Ulrik, gde ste? Tako je, to je Ksena. Vraćajte se i čuvajte se. Ulrik, čuješ li? Pa reci mi. U redu. Slušaj me. Slušaj, samo malo. Da znaš, ja... Ja... Tebe... Nastavniče, gotovi smo, dovoljno smo trenirali. Što radite?
Pustite me. Ne radite to. Nastavniče, dosta je. Hej! Ne vidim. Pomozi mi. Idemo lekaru. Loše si. Jeremy? Šta? Xena? Spektar? Šta? Kom bežimo? Bežimo! To je Spektar! Goran! Ajde, sredit ću! Gotov si! Wow! Čoveče, ispao sam iz forme. Ništa od Luna Parka. Dodirno me je. Nešto se dogodilo i zato ne vidim. Ne plaši se. U redu. Odmori se. Jeremy? Da. U redu. Ne mrdaj. Elita u Lioku. Sredit ćemo Spektar. Od dolazi po tebe. Ne plaši se. Jeremy! Pomozi mi! Ne mogu sama! Gde su Ulrik i Umi? Drži se, Elita. Stižu. Stigla sam. Od, kreni kod Ulrika. Prebaci Umi. Šta bi? Ne dopada mi se ovo. Od, vidi! Mod. Jeremy mi je rekao. Nastavnik i Spektar. Da. U redu. Drži se. Hajdemo. Ulrik je loše. Spektar ga je povredio. Ništa ne vidiš. Oprosti, od. Loše mi je. Čuvaj se. Dolazi. Cybersport, jeli?
pokazat ću ja tebi. Šta to znači? Jesmo li uništili Ksena? Ne baš. Kada sam virtualizovao elitu, Ode i Umi, iznad njih je bila crvena svetlost. Prvi put to vidim. Daj objasni nam, šta je to? Kodovi. Tačnije, izvorni kod. I to Ksenin. Ksena nije uništen i uneo je kodove u vas. U nas? Znam, teško je poverovati. Kompjuter potvrđuje. A elita, Umi, Od, nema sumnje u to. Ulrik, isto važi za tebe. Ksena je uneo kodove u sve i Spektar nije ovdje samo zbog tih kodova. Ne razumem, čemu služi kod? Tako je Ksena preživeo. Nekako je uspio da nam ubaci izvorni kod i čim se kod obnovi, Ksena se vraća ovamo i preuzima kontrolu. Hajde onda da sredimo Ksenu. Ne, to nije jedina opasnost. Ksena je našao drugi način da kontroliše stvaran svet, a to može da bude veliki problem za nas. Borit ćemo se. Lioko ratnici napadaju.